Andiamo dalle. Zamario. Da li si srećna sad kad si uspjela da razdvojiš Miljanu od Zole? Konačno je urodio plodom tvoj plan da ih razdvojiš jer nisi mogla da dozvoliš Miljani da se smiri, uda i ode od tebe za svojom srećom. Jer ako ona ode od vas, otišao je i bankomat. Zato toliko i podržavaš bebicu koji je spreman igrati po tvojim pravilima. Da, presrećna sam što sam uspjela da odvojim Miljanu od Zole. Kada bi otišla sa njim, kao što su 100.000 evra njegove zarađene otišle za mjesec i po dana, pa je ušao u sezonu bez dinara i još se zadužio 20.000. Ja neću da dozvolim da tako odu Miljanine pare, kao što su otišle njegove. Mora da vodi računa, ona ima dete, ona je majka, on još uvek može da živi život mladića. A kako komentarišeš ovaj deo? Ta situacija nije ista, tako da ja vodim računa o svemu. Dok sam živa, kad umrem, posle nek rade šta hoće. Kako komentarišeš ovaj deo? Ali mi je Miljana uvek bila zahvalna na tome što sačuvam i što ovo kaže mama da nisi ti, ja sad ne bi imala dinara, tako da je, meni je najbitnije da je... Dobro, mene moja mama tera da štedim, ali ovaj deo gde kaže, ako ona ode od vas, otišao i bankomat, prosto ugao gledanja gledalaca da zapravo... Koristi svoju ćeru. Ja to ne bih hvala tako da formulišem, mislim da je previše dugo. Vidi, ja sam u realitiju za sebe, ona je u realitiju za sebe. Bila sam i u prethodne dve sezone gde sam zaradila za mene i za mog muža. Ona zarađuje za svoje dece, više je njemu vratila dugove i prokockala s njim nego što je videla ona fajdu. Dobro, to je stvarno ovaj... Da, koje je zaradila, tako da presrećna sam što sam uspela da odvojim Miljanu od Zole i ne bih želela nikada više da se spoje. Izvoli, Miksim. I ja sam presrećna, nije me mama odvojila od Zole, ja sam opet... Opet komentarišem i opet ponavljam po stoti puta, zadnjih 10 dana sam jedva čekala da nađem razlog da se odvojim. Kap koja je prelila čašu je ono što sam videla na žurci i drago mi je zbog toga, a bankomat nikada nisam bila svojoj porodici, tako da ljudi mogu da pričaju šta god hoće. Svako dete treba da pomogne svojim roditeljima. Sutra će Željko meni, tako da... Jeste, apsolutno se slažem. Izvoli. Pošto Marija se služi ponovo lažima i priča o tim nekim stvarima, opšte... Dobro, jeste trošili te pare i kockari, nije se živalo kako treba. Jeste ovo ko slušamo, Mariju. Zadruga jedan, zadruga dva... Vi ste pričali ljudi o tome, Zola, nemoj sada da... Da, ali sam imao i ja novac svoj. Dobro, jesi, naravno. Samo ovo da ti kažem, zadruga jedan, zadruga dva, zadruga tri, zadruga četiri, zadruga pet i sad zadruga šest. Sad mogući novac... Ovo vam garantujem životom i kune vam se u sve na svijetu. Sam mogući novac koji Miljana zaradi ide Mariji u ruke. I onda Marija njoj daje pomalo na kaškicu. Ali je Marija kupila dva kartana za njenog sina Željka. Ovo moram da kažem. U Vrnjačkoj banji i na Zlatiboru. Kad smo Miljana i ja bili u dobro, dobio sam na Rajskom ostrvu. Gle kako je boli, gledaj, znaš šta ću reći. Aj pusti me da kažem. Ali dva kartana moj Željko ima, nama je zaradila. Čak sam dobio informaciju od Miljane. Kad se desi ovaj, kad smo bili sad na Rajevskom ostrovu, kad se desi ovaj problem sa Miljanom, kad se borila za život, ogromne količine novca su morale da se daju tada za to sve. I sad sve pare koje, to jest određenu količinu novca, je Miljana dobila prije nego što je ušla u zadrugu, pomogao je veliki šef kao što svima pomože. Sav taj novac što je dobila, morala je da da za to da ostavi kuću što ona njoj davala da se izliječi. Dobro. To mi je Miljana rekla, ako nemam se u sve na svijetu. Miksi, je li tako? Gledaj paca kako je se Miljac, kako govori sve. Tako je, sve je tako kako on kaže. Ja mislim, nije mogla da ne uzme i te pare koje je dala. Samo što prije nas gledoci zaobiđete u širokom luku zajedno, jer više nismo zajedno. A sve je tako kako je. Pa ne, moguće se ne komentarišem, prosto ovde ste bili. Pitanje za bebicu.